telefona javlja. Ovako, ja ću nešto da pročitam, vi me pomno slušajte i dalje idemo već. Kako žurka nalaže. Drage naše nove i stare mušterije, naši pre svega prijatelji, dobro vam došli. Meni je danas pripala ta čast koju izuzetno cenim, da se svima vama danas obratim i ovim govorom započnem naše današnje druženje. Jako si javno. Čekaj, nisam još do pola stigla. Hvala vam što ste se okupili u tako velikom broju da zajedno proslavimo godišnjicu postojanja naših i vaših salona, čiji ste verni posetioci svih ovih godina. Takođe proslavljamo danas još jedan veliki jubilej, naše drage frizerke, prijateljice, kume, sestre, majke Nataše Dulić. Ona na današnji dan proslavlja 30 godina njene blistave karijere, čiji smo svi mali deo. Mislim da govorim u ime svih nas kad kažem hvala ti na to. Za najbolje frizure, ostajanje do kasno, svaku promenu, svaku humanitarnu stvar koju si učinila, svaku lepu reč, utehu, savjet, šalu i za sve što si svojom pojavom ulepšala i doprinala. U ime našeg kolektiva, ja ti se lično zahvaljujem što si uvek tu za nas, što nas trpiš, voliš, brineš se za nas. Sve su to odlike najbolje šefice i još boljeg čoveka. Želimo ti da traješ još mnogo godina i da i dalje budemo najbolji kao i do sada. Možete da učinu nagradu. Dođite po nagradu. Volite, ovo je skromna nagrada od nas. Hvala. Takođe, zahvaljujemo se našim posebnim mušterijama za dugogodišnju vernost. Moramo ovako, koje su dugo došlo. Silvija. Naša modna ikona. Stanela, koja nas ubija. Aplausos, Bogdane Zordane. Dobro je, pošto imam još za ove devojčice moje. To je za vas već. Dobro? A i za ove bi cure, pošto su i ova ovde. Milana. Hvala vam. Sad kako svaki sastav ima zaključak, tako ima i moj. I to nije kraj kad završim s tim. Za kraj hvala vam što ste ulepšali našu proslavu vašim prisustvom i što ćemo sada zajedno da proslavimo ovaj jubilej salona Showroom by Nataša, koji nam je kao druga kuća i naravno kafana u kojoj možete i da se ošišate. Dobro nam došli. Sada ću da zamolim da moja šefica dođe ovdje pored mene. Jer znači ima nije došla kraj. 3, 2, 1. Ženo voljena i kraljice moje, ja sam srećan čovek, udej se za me. Još su lani moje noći, moji dani bili kao da bi zaputim ljubav žena pusti, da si na sve odmoti. Si li pota, sad si ljubno života, lice sreće, tako drugo odreće. Kad se ljubav dovodi i kad život pogodi, tu sam ja i tu si ti. Moja ljubavi, jel mi poreci je, imamo na svijetu sve ako me mi
Dobro, nemoj, pa čekaj da kažem koju lepu. Bila sam 15 godina, ništa nisam znala. A eto, svemu me naučila ona. Ona je zaslužna. Za sve. Ići strašno. Sad je se vide već što čašta. Još pa da to cepaš. O, cure, dođite vamo. Marivano zajedno. Ne, milite dobro. Evo, zajednice, glavna vlasnica. Stikaj, majke. Ona je šokirana. Ajde, zajedno to vamo. Ajde. Mico, uvaj Mico. Ne bi dao